Dobro jutro. Magla svuda, magla oko nas. Daj da raspravimo ovaj krevet. E pa ljudi, dobro jutro. Malo sam se valjda razbudio. Se malo ispravimo, malo protesanja. Uglavnom, šta je plan za danas? Idemo za Grčku, treba se nađem sad sa Ivanom, valjda proverimo opremu, spakujemo motore i snimat ću po nešto usput što bude zanimljivo, čisto da vam prenosim neke utiske. Reci gospodine, kako se osjećate? Jesmo spremni, umorni? Strašno sam umoran, nego najviše sam brinuo za tvoje gabarite i da li ćemo uspjeti da se spakujemo u trkačku opremu. Imam veliku sreću kao u životu. A snimaš ka sebi, treba okreneš kameru. U Nišu smo, krećemo za nekih sat vremena za Serez, imamo novu obuku, nove klijente, međutim ovog puta imamo specijalnog klijenta. A to je jedan dečko koji se upravo sada sakrio i do pre 5 sekundi to je bila tajna, a to više nije. To je naš motodnevnik Ramiz. Kao što je Ica rekao, izlazim u stilu Terminatora. Mislio sam da ću jedva da stanem, ali stao sam nekako. Mislim, modelo je baš top, ležim iskroz. Nekako ćemo ovo da zakopčavamo. Pogon mi bez problema. Ovo je pravljeno za mene, sad ne znam da li se vama sviđa, ali daj da vam pokažem šta sve ima ovdje na garaži. I iskreno da čekam da idem u Grčku. Nisam nikad vozio na stazi, ali tu je Ica da mi pokaže neke tips and tricks, da ne vozimo više ove brze motore po ulici, nego da naučimo kako se pravilno vozi na stazi. A vama, ako to bude zanimljivo, Superbike Racing School imate na Instagramu, možete cimati Ivana za sve detalje. Nebitno, neću previše da vam pričam, vidjet ćete i sami kako je iskustvo.